jutro, došli u novi klip. Tačno je 7:15. Danas naše dete kreće u vrtić. Danas ćemo je voditi samo na sat vremena. Ako sve bude okej, sutra je vodimo na 2 sata. Preko sutra je vodimo na 4 sata. To se zove kao privikavanje, navikavanje deteta na vrtić. Ja mislim da će ona tamo da se složi, da se uklopi savršeno, jer Mija obožava, ali obožava decu. Ona kad vidi decu, ona se topi. I jedva čekam da vidim kako će to, kako će podneti, kako će biti prvi dan u vrtiću. Inače, idem u jedan odličan vrtić, Mega Kids se zove. I toliko što se tiče ovog uvodnog dela, znate šta će biti. Mi ćemo danas, ja sam malo polupan, znači kafa još nije počela da deluje. Ja se stvarno izvinjavam svima vama što ja malo bagujem na gurku, ali shvatili ste point ovog klipa, to je najbitnije, a ja malo bagujem. Kao ono kad pališ auto pa mu malo fali da upali. Tako i ja sad. Uživajte. Žužu, mora bebo u vrtić. Mora bebo u vrtić, mora se probudiš sad. Vodi tato u vrtić. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, Beki. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Hoćemo u vrtić? Ili nećemo, a? Da spavamo još malo, a? Mogli smo. Nećemo da spavamo, idemo da se družimo sa drugom dečicom. Idemo da se družimo sa dečicom. Dobro jutro. Žužu. Smo spremni, jesmo, a? Jesmo za vrtić spremni. A? Čučurući mali, mali slatki. Tu će da te toki, tata. Oho, oho. Što smo slatki? Sad idemo mamu da probudimo. Idemo. Dobro jutro, mama. Idemo u vrtić. Mama. Zovi mamu. Mama. Mama. Je to mama tu? Mama. Spava mama. Ajde mama. Ide li majko? Najteži deo posla ikada, uvek. Ma najteži. Teškog ima teže. Pa dulja. Nisi mala. Moja koja. Žužu. Ko je to? Ko je to Beka? Beka ide u vrtić. Ide u vrtić. Evo nas u kolima, ćao! Tu je Bekica, ona ne zna gde uopšte ide, ali uskoro će saznati. Idemo u vrtić na privikavanje, naravno ne idemo odmah full, nego idemo prvo da se navikne, da vidi kako šta, da nauči, da vidimo kako će i da reaguje. Ja se nadam da će reagovati dobro, jer ona će da bude najbolje u vrtiću, jer ona je dete kom treba društvo. Ne voli da se druži, ne voli da bude kući, dosadno je. Bekice, šta je bilo sada? Šta pričaš? Šta se žališ? Molim? Šta se žališ? Možda neki od vas primećuju, možda ne, ali ovo nije naš auto. Pozajmili smo od druga, prijatelja, brata, da ga ne imenujemo, ali hvala mu. Naš auto je na servisu. Bembara se sređuje. Bebo je spremna. Jesi. Žužu, je li ideš u vrtić? Ne. Ne. Pa morat ćeš malo. Morat ćeš, šta ti radim? Ja nisam volio da idem u vrtić. Mene mama kad ostavi tamo u vrtiću, ja lupam glavom u pod. Ajaj, a ja sam baš volila. Jesi, a? Da. Ja nisam. U početku nisam, posle kao ajde.
Navikus. Vidjet ćemo kako će Mija da podnese vrtić, ali ja mislim da ono, deca ona tu... Ona voli decu. Mislim da će da uživa. Ti voliš decu. Gde si? Što se kriješ? Gde si? Ćao! Gde si? To lupa glavom. Da. Jel voliš tatu? Žužu! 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 Da te pitam! Jel voliš tatu? Žužu! Tatu! Ej! Jel voliš tatu? Ne! Ne, a? A jel voliš mamu? Ne, a? Ne! A koga voliš? Nikog! Nikog! Evo ga vrtić. Da se pridržava. Moramo da napravimo sličicu jednu sad. Za polazak u vrtić. Jao što si svit! Ode nam. Naš vrtić. Ode nam dete u vrtić. Ode. Jo, dođi, Žužu. Evo je kod svoje prve vaspitačice, dobar dan. Ćao. Vidite kako je lepo ovde, ljudi. Baš lepo, baš je sladak ovaj vrtić. Pa ti ćeš da uživaš ovde, čoveče. A? Tebi će ovde bude preslatko. Ajde. Ćao, papa. Spunjena sam. I tačno nakon 65 minuta mi smo došli nazad u vrtić. Da vidimo kako je Mija, šta radi i kako je. Sigli smo, čao. Dobar dan. Kako je bila? Odlično je bila, super. Odlična. Nije ni plakala ni ništa. Nije jela je voće, pila vodiće. Baš je drago. E, super, baš nam je drago. Super. Ajde. Ajde kod mame. Ini. Češ ti kako je tebi bilo divno danas. Ti nećeš kod mene, da mi je toliko lepo, nećeš pa kod mame. Pa da vam kažem, neko ne da će ne ide danas iz vrtića, ni mala. Pogledaj, mi ćemo sutra, onda... Ostaješ da spavaš, odem na tamo da sam bila odmorena. Pa, ima li neki krevet tu da je gurnuti samo? Odlično je prihvatila, zaista. Toliko je lepo reagovala na decu. I toliko uspostavlja neku interakciju i sa igračkicama i svoj tako rano. Mislim, kao mnogo je to rano, ona voli, znaš, njoj je dosadno u kući s nama, mislim, njoj je stvarno. Ne, ovo je idealan uzrast, naročito što je naš vrtić prosto prilagođen, što su na male grupice, što prosto ima priliku i za socijalizaciju, i za vaspitno obrazovni rad, tako da... Jeste, može da nauči svašta, mislim, i stvarno, mi ništa ne znamo. Ma kakvi, zato je tu vrtić. Žužu! Ovaj, recite mi što će patofnice, treba da donesemo. Možete da donesete patofnice, da, ona je ručkala bananicu danas. Bravo, možemo bananu. Tako da smo mi uspeli i družinamo, vidjeli smo i svog malog brata. Damjana, to, tako da jako je lep susret bio da znate. E, to svitala Damjana, da, osmeh je bio duve duveta, tako da. E, vidimo kad smo izuli cipele, tu je, htjela da bude tu blizu nje. Mogu da uzmem kod nje. Ne ljutim, ali ovako, sve drugo bilo sve. Jedno, treba. Moja devojčica, pa ide u vrtić. Pa da, skroz vam je sad onda kako. Jes, veliko. Ja, ajde da operemo lašu, čekaj. Ajde te obuče, mama, moramo da idemo da spaviš i ti. Čuješ, mala? Ajde. Eto, ajde drugu ti izbaši. Srce, mama. Puno, vidimo. Aj, ba, ba, ba. Ba. Žvačiš svoju patiku, to je idealno. Srećno mi dete! Bilo je lepo. Njoj se sve na... vidi na njenoj faci. Sve, i kao i kod mame isto. Kao i kod mame, to sam tarala. Bekiće! Si srećna, Beki! Ti je bilo lepo, Mikiće! Pa baš mi je... Evo, priča, priča, Niko.
Jeste, lepo ti je bilo, znači, a? Baš mi je drago zbog tebe. Eto, drugari, sve ste videli. Beba je prezadovoljna, Mija, stvarno, savršen vrtić. Super si provela. Evo, sve je rekla. Rekla je sve. Sve je rekla. Baš mi je drago, eto, napokon, nekako, onako, baš sam srećna što je ona srećna. I drago nam je da smo izabrali najbolji vrtić. Osoblju vrtiću, osoblju, svaka čast. Toko su divne, pozitivne. Evo, i ona kaže isto. I prostor i sve, i drago nam je da smo izabrali savršen vrtić za našu Micu. I eto, ništa, sutra idemo ponovo i tako svaki dan, svaki dan. Ali nećemo i sutra dan snimimo, samo ponekad. Ne, možemo svaki dan, samo neki specijalni moment. Pa tako je. Eto. Naša Mija je krenula u vrtić. Eto, poželimo joj sreću. Tako je, sreća Mici. Eto, kaže hvala. Eto, hvala. Hvala. Priče, Miko! Ćao, drugari, čao!